Hvala. Pa evo, prva načelna primjedba, to je neprisustvo ministra kada se podnosi informacija. Ipak je ovaj kvartalna informacija nešto što je veoma značajno, pogotovo imajući u vidu kakva je sezona bila kada je u pitanju poljoprivreda. Lično sam očekivao da će se ministar pojaviti iz prostog razloga što je bilo jednoglasni apel priliko podnošenja izveštaja za 2016. da sledeći put se pojavi ministar. Ne iz razloga što bi to nešto promenilo kada je u pitanju ove informacije, informacije su takve kakve jesu, nego iz razloga što ipak prisustvo ministra daje na neki način do znanja da uvažava se skupštinski odbor. To je načelno. Na kraju krajeva tu je većina skupštinska, pa neka oni vide da li će se ovako dalje informacije, izveštaje podnositi, tako što će to dolaziti administracija, a mi poslanici slušati i željno očekivati da se pojave pojedini ministri, kao da su Bogom dati. Što se tiče ove informacije, hteo samo da pitam, da mi se razjasni, kada je u pitanju davanje dozvole za izvoz mesa u Narodnu republiku Kinu, ovaj gospodin Đurđević, to je onaj gospodin što je izvozio svinjsko meso prepakovano iz Hrvatske. Da li je to isti Đurđević ili je neki drugi? Da li mogu odmah da dobijem, da nisam u dilemi? Gospodin Mirčiću, neka ovaj, gospodin Đurić i gospođa neka pripišu to pitanje, da ne bi kidali vašu diskusiju. Ne, samo da se, može čak i klimanjem glavom. Da ne bi kidali vašu diskusiju iz više puta, bit će odgovoreno na to pitanje. Evo, klimanjem glavom, ne treba uošte da ulazim u raspravu, nego samo da vidim da ne pogrešim. Dobro, ja pribeležim to vreme koje koristio, pa ćemo posle dodati. To je taj. Zato što moram vama da uzmem reč, da bi njima dao reč. Pa, evo šta je o čemu ste, pa ne, nije to nikakav problem. Takav je sistem, ne razumete. Ne želim samo da, ako je druga osoba sa istim prezimenom, ne želim da greši. Moraju oni da se prijave isto kao i vi. Ako prijave njih, onda vas mora da odjavi. Znači, na kraju će biti odgovoreno. Tehnika mi je nešto prirodnija, prihvativija nego ovo što čemu mi raspravljamo. Ali je malo čudno da ako je ista osoba, a dobijem potvrdu da jeste, malo je čudno da posle samo nekoliko meseci gde ta klanica napravi takav prekršaj, da faktički dovodi u pitanje izvoz svinjskog mesa u Rusiju, sada dobije dozvolu za izvoz mesa u Kinu. O čemu se ovde radi? Ili ono nije bilo tačno, pa se želi ispraviti greška, ili je tačno, pa je to nešto čovek preko noći preobrazio se, eto, u Kinu neće to da radi, radio je za Rusa, ali Kinezima neće. To možda da bude ovako neko lično poverenje ili nepoverenje, ali ovo je suviše ozbiljno, ovde je u pitanju ugled države. I videli smo kakve su sankcije i kakve su mere bili spremni da preduzmu oni koji su raspoloženi da bukvalno kupuju sve što proizvede u Srbiji, mislim na Ruse, kako su bili razočarani kada su našli tu podvalu i otkrili tu podvalu da se svinjsko meso koje je uvezeno iz Hrvatske prepakuje ovoj klanici izvozi za Rusiju. Ili je možda čoveku podmetnut. Možda je to konkurencija uradila, pa nekoliko stotina tona izašlo iz te klanice, čovek nije znao. Sve je moguće. Kad je u pitanju konkurencija, sve je moguće. Ovo je malo verovatno što sam ispričao kao mogućnost, ali eto, interesuje me koje je to kriterijum je čovek ispunio i šta je na kraju kraja, kakve su sankcije, ako se zna, kakve su sankcije preduzete za ono što je bilo vezano za izvoz svinjskog mesa u Rusiju, jer ovde je 7 klanica, odnosno potencijalnih izvoznika u proceduri. 7 njih u proceduri, a ovaj čovek je dobio za koga je vezana i tekako velika afera, bez obzira šta ko mislio. Naravno, nemam ništa, niti poznajem čoveka, niti imam nešto protiv tog čoveka, lično, ali moramo da vodimo računa. Ipak je ovo najznačajniji ugovor koji je potpisan u poslednjih 10, da ne kažem više godina, sa Narodnom republikom Kinom. I to je mogućnost za razvoj prerađivačke industrije, odnosno mesne industrije u Srbiji. Ako se desi da ponovo otkriju Kinezi da je prepakovano kao Rusi, šta ćemo onda?
Niko nije rekao na odboru, ja samo kažem. Ja rekoh i spasih dušu. Što se tiče same informacije, bilo bi veoma interesantno zbog javnosti da smo čuli šta je konačno rešenje kada je u pitanju maline, kada su u pitanju jagode, kada je u pitanju otkup od seljaka, šta je konačno bilo, kakav je konačan dogovor. Ostali smo nedorečeni tu. Mi kao članovi odbora smo pre nekoliko, nepunih mesec dana, koliko se sećam, držali sednicu odbora na kojoj se raspravlja o toj temi. Veoma aktuelna tema, veoma interesantna, zanimljiva za nas, članove odbora, da bi mogli da objasnimo ljudima, uzgajivačima malina, da, i dobili smo informaciju da je samo predimenzionirani broj zasada u odnosu na potrebe. Ali ovde imamo u poljoprivrednoj politici i kada su u pitanju u ostalom i normativni akti, da se planira razvoj na nivou Srbije, kako to da pri tako pedantnom planiranju da se desi to da su predimenzionirani zasadi sa malinama i da je to jedan od razloga, kako smo čuli, problema koji se javlja oko otkupa malina, odnosno višak malina. Zar se nije moglo blagovremeno reagovati? Jer ovo što se sadi po Vojvodini, to je novi zasad i to se moglo intervenisati i reći ljudima, ljudi, nemojte to da radite, kao što su ovi u Ratkovu, ima i ovako dovoljno zasada, nećete biti obezbeđeni kada je u pitanju izvoz, kada je u pitanju prodaja maline. Naknadno, ali dobro, moglo je samo kao informacija, ne govorim, nemojte da shvatite da se to spočitava vama kao administraciji, moglo je kao informacija, iz tog razloga bi možda trebao ministar da bude ovde. Što se tiče ovih normi oko izdavanja u zakup zemljišta, svedoci smo da u proteklom kvartalu dešlo se nešto što nije poželjno. Po nama srpskim radikalima nije poželjno. Napravili su se uslovi za otkup većih površina poljoprivrednog zemljišta gde su mogli samo da učestvuju veliki. Veliki sistemi su mogli samo da ispune te uslove u većini slučajeva. Mali, srednji poljoprivrednici teško da su mogli da ispune te uslove. To je bilo primjera radi za MK Komerc, mada njemu ne treba više zemlje, osim ono što svakom od nas na kraju života treba, ali to je bilo za njega. To je bilo za otprilike poljoprivrednike, odnosno tajkune, tačnije rečeno, koji su kao ovaj stekli na volšeban način te ogromne poljoprivredne površine i sad im treba to uvećati. Zašto? Zato što oni jedini po ovim normama koje je raspisalo ministarstvo ispunjavaju uslove. Prosto za neverovati. Što se tiče planiranja oko razvoja voćarstva, ja sam duboko ubeđen i nadam se da će ipak na neki način konačno doći do izražaja struka. Mi, istine radi, imamo vodeće ljude kada je u pitanju voćarstvo, kada je u pitanju nauka, imamo profesore, imamo institute, stvarno imamo vodeće ljude koji su na nivou Evrope veoma uvaženi i nadamo se da će doći do izražaja struka. Zašto? Zato što je to sad novi trend razvoja u poljoprivredi i tu može da nastane haotično stanje kao ovo što se desilo u malinama. Informacija kao informacija, ona sadrži samo one suvoparne statističke podatke ili informacije koje se vezane za ovaj kvartal, ali meni bi veoma bilo značajno da čujem pre svega odgovor da li je ovaj koji je dobio dozvolu za izvoz u Kinu, da li je to ta ista klanica i da vidimo da li može da se računa u narednom periodu da će problemi oko otkupa malina i voća, da li će moći da se unapred preduprede, da li normativnim ili nekim drugim sredstvima. Hvala. Pa evo, namera je bila čisto kroz proveru ovoga prezimena da se utvrde činjenice, da se utvrdi istina.
oko svega onoga što je vezano za ovu klanicu i izvoza u Rusku federaciju i ništa drugo. I to je sasvim dovoljno, bilo bi možda dobro da se na vreme ovako reagovalo kao na moje pitanje, da se reagovalo kad je ta klanica bila u problemima. Yes. Pa da je, da je u javnosti saopšteno, da je rečeno, nego se izvedi... Neće RTS da dolazi, a inače to bila sednica posebno posvećena tom problemu. Jer znate da smo mu bili sva zatvorili klanicu sve dok nije sve ispitano. Sve je bilo po PS-u. I nije ništa sporno, možda pitate evo pod pitanja. Nije sporno. Ne, samo je ovaj... Naša reakcija je bila od vaše oštrija 10 puta. Nije sporno, izvolite. Nema tu reakcije, nego... Da, da. Dobro da se na vreme reaguje, da se javnost obavesti. Ovo što je vezano za razvoj ovčarstva, mi imamo, ovde ste naveli jedan od primera, to je povećanje zasada lešnika u saradnji sa italijanskom kompanijom. Jeste. I to je nešto što treba držati pod kontrolom. To je, ja mislim da je okolina Kule, ako se dobro sećam da je to u okolini Kule, zasadi sa lešnikom, da li je to isto italijanska kompanija ili neka druga kompanija, ali onako prosto što kaže laički malo čudno zvuči da se u Vojvodini vrši zasadi lešnika. Nije to u punom smislu reči čudno, ali malo je čudno. Znači, mora, slažem se sa ovim što iskroz informacije, da se drži strogo pod kontrolom sa svim ovim stimulativnim i posticajnim merama i to mora da se uradi. E sad, što se tiče daljeg rada, mi imamo, ovde sami znate, jedan problem koji se pojavio u međuvremenu, a to je iz najboljih namera Ministarstvo je za razvoj poljoprivrede, odnosno za kupovinu mehanizacije, izdvojilo nemala sredstva. Imali smo, čak smo komentarisali sa jednom određenom dozom, izvinjavam se ako malo duže, sa jednom određenom dozom humora i predsjednik odbora je komentarisao da je iz jednog mesta u Srbiji preko noći na desetine, da ne kažemo na stotin ljudi se prijavilo za kupovinu traktora. U jednom istom trenutku. I to je nešto što bi trebalo da bude, ako ništa drugo, onda upozoravajuće. I kada se donose određene mere i kada se nastupa sa tim određenim merama, treba u javnosti detaljnije, podrobnije to objasniti. Nije sve u RTS-u. Postoji nešto što se zove stari metod, to je teren. Mora ministarstvo biti prisutno na terenu. I sada smo u situaciji da mora da se pravi gimnastika unutar budžeta republičkog, kako bi ministarstvo najbolju nameru, odnosno meru koje je preduzelo, a to je obnova mehanizacije, moglo do kraja da ispoštuje. A tačno smo rekli koji je kriterijum da bi bio ekonomski isplativ jedan traktor ili jedna poljoprivredna mašina, koliku površinu treba da obrađi. A mi smo ovde iz najboljih namera svedoci da svaka kuća ili svaka druga kuća imaće svoj traktor. Evo, samo toliko, znači ne želim da polemišem, nego samo radi razjašnjenja.